Grupa građana. Hoćemo da čujemo. Završava ta pesma. Pa da idem ja ili ćeš ti da siđeš da uzmeš ove palice? Ajko da pravim vam. Biti poseban, biti slobodan, biti tako. To je sve to. Eto. Prvo, hvala što ste došli, grupa građana. Neutralno, danas posebno. To mi se jako sviđa. Hvala vam. Sve čestitke za sve ovo što je prošlo, a nismo se videli. I šta da vas pitam? Ja mnogo toga znam o vama. Mnogo puta sam vas slušala u životu. I znam da smo vas najavili, to nam je stajala kao rečenica, otprilike mi volimo mnogo svoj posao. A to može tako sad mi volimo svoj posao ili tu postoji još nešto što mi ne znamo o grupi građana? Ne postoji, sve smo rekli. Ne znate recimo da smo čekali da autorizujete emisiju, da se pojavimo ponovo, inače
pre skoro 10 godina smo nastupili isto kod vas. Jeste, to je tačno. E, sakrili smo se to vreme. Da. I nemojte se krijeti više nigde. Sad ćemo da se družimo malo više ovde. Vola bi da se češće viđamo, a verujem da ćete mi izaći u susret. Naravno. U svakom. Naravno. Grupa građana, biti isti, biti poseban, biti slobodan, biti samo svoj. Hvala vam za ovu pesmu. Ovo je bila specijalna želja. Hvala.